Lali Kritos. Oh my god! Čekaj, Dario, stani. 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 Čekaj. Stani, stani, ne mogu. Znači, nisi spremna. Ne mogu. Nisi spremna, Lali, nisi spremna. Hlada u poslednji obrok prije nego što mu dođe brat Kratos. Gledajte ljudi ovo. Kupila sam Kratosu istu pohladu za hranu i vodu. Zato što nema diskriminacije, oni su sada braća. A Dario, evo ga unutra kupa sam. I on ne zna će doći Kratos za 6 sati. Sada će zovemo brata da mu kažem šta smo radila, pošto ne mogu da istražim, moram nekom reći. Danas pravim iznenađenje. Uveče stiže štene čivave. Oh my god. Holy shit, bro. Malo brown štene, poslaću ti snimak, kaš kako je cute. Odakle, do grada ili? Iz Novog Sada. Oh my god. Koliko si dugo izdržao da mi držiš tajna? Koliko sati? 2. Ljudi, znam i ja da Goca kupila še jednog kjera. Goca, inače me pitala još davno, dalje da uzemo još jednog kjera. Ja sam bio fuzon, šta će nam više od hlade, i ovako je hlad previše. Ali, to je Voca i nemam ja sad ništa što... Nemam ja sad Voce kaže šta radi sa svojim životom. Ja sam tebi kupila kjera. I Voce kupila kjera. Tebi će. Ja sam ljud. Pogledajte šta sam je lijepo kupio za dan zaljubljenih. Hlada. Ti si mi kupio medu. Kupio sam ti medu i cveće. I, a gde je moj poklon za dan zaljubljenih? Pa kjera. Nije, yes. Tebi si kupila kjera. Ti čekaš da dođe tvoj brat? Your brother from another mother? Oh my god, treba stigne za 2 sata. Zašto se odlučio da uzmeš još jedan kjera? Zašto ti gledaš TikTokove, awa. Go ahead and awa, let it out. TikTok was an awa, say thank you. Uzela si demona, jesi da ta demona skjer? Neeeeee! Hlad! Ti si mi više nego dovoljan, brate! Želim još kjerova! Ja čekam da ga poznam i znam da ću ga voljeti puno. Ja znam da ću ti voljeti više me. Znaš šta je meni uvijek bilo smiješno? Onako, oni likovi što su onako, imaju 2 metra, onako krupni su i onda šetaju čivavo, vrat, to će biti ti. Pa kaj kad već imamo jedno kjer što nam imali 2, gde je jedan kjer, to je 2, razumeš? 1:1, 2:1, 3:2, 4:3, 5:4 i na kraju ćemo imati 20 kerova iz 2. Koji je limit kerova? 3. Koliko je što... Kratos, kao Dario omiljeni God of War. To je igrica koju ja igram puno u zadnje vreme. To je naš kjer. Kratos. You'd have to kill me for that to happen. I warned you. Finally. Gled bio bez ovo, znači mu kažem. Boy! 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 I know how to read, boy. Read it, boy! To je onako disk da bi on početak razoveš kjera bog rata, vrate. Ljudi, zamislite ako dan zaljubim, tvi ako blejite u sobi, samo bacite pogled na dnevno. A pogled ti kako on stoji, gledaj ga. Pre samo sam mu rekao, ajde se šetamo ili krenem stres. Što znači, ću biti lan. Zagreva telo. Dario, ne možda dočeka kjera i mora da gleda TikTok. Što brže prođe vrijeme, jako se nervozno. Dario, šta si nervozno? Šta je bilo? Zašto ba ti imat ćeš jedan kjera u životu, znači? Dario, imat ćem Kratosa. Hvala gota, sad si u zatvoru, vrat. Brzo, ajde, brzo. Aura, ti, ja sam nervozan, evo idem po njega. Sjećaš kad smo uzimali hlada? Kolo nas nisu imao pojma što znači imati kjera u stanu. Ljudi, sad sam nervozan, nije ja čukno da vidim. Sad se osjećam ko Goca. Hoću ja da skačem, a leći, pa što me boli koleno. Dolazi mala čivava, ja ne mogu da verujem. Ovo je najslađi kjer kojeg sam vidio na svijetu. Ukolo se bojim da ga držim jako, da ga ne zgničim. Znači, ostavim njegovo malo srce kako kuca dok je na meni. Oh my god, koliko je sladak. Ti si slatkiš. Najsmešniji kjer ikada. Kako si žizrika? Kaki si ruža, čovječ? Stani, ne mogu. Znači, nisi spremna. Ne mogu.
Goca, mnogo je ružan lik. Možeš da ga uzmeš? Otvori oči. Koji ljubomor liš, mama ću te pusti, sačkaj malo. Vidi ga kakim slikam. On je normalan, kako mali. Ja sam se bojit ću njega znišći. Vidi kako mali goca. Si dobro? Joj, Lik je manji od moje noge, stavi ga pored, brate. Gledaj koliko je manji. Lik je toliko ružan, brate. Ne, ružan je, brate. Ja to volim kak je ružan, on je baš ružan. Uzduđi mi nip. Ali ružan. Ovo je najružniji kjer na cijelo svijet. Kako ima malo njušku. Gledaj ga, što se kulira kao? On je toliko mali, on ima 3,5 mjeseca. On neće puno rasti. Vidi niko živi rođen. Vidi ga što maš rib. Ajjo. Ako ne vaš jako fin, nećete se dobro slagati, jer živite u istoj kući. Razumeš? Polako. Ajde, dođi da ga upoznaš. Ajde. A budi fin. Budi fin. Jako je to! Jako! Oho! Oho! Ne, neće njega hladi, ja znam, ovo što ne vidim. Hlad, budimo. Ovo je moj smršan, nitko je to. Tako je vrej, tako je vrej. Pa nema mene, pa nisam djelati. Kameru grizali. Nemo tuć kameru. Niki Kratos, uništitelj svetova. Sad je hlad prstora. Ko je jači, a? Ko je jači, hladka zala, evo kaj mene uši zabale. O, smrdi lik. Pa čao, Kratos, pa zdravo. Jako puni smrdis. Puni smrdis. Ma puni smrdis. Gde je smrdo? Evo. Sad ono neće izlaziti napolje sve, no? Neće. Može se kupa. Napolje je toliko hladno, ne bi mi preživio ni 10 minuta. Sad švite, ovaj će prvi kje koji voda se kupa. Joj, stavljaj. Ono što ako mu lupa srce. Ču sad ovdje motira. Tak je ružan, brate. Aj, gledaj ga. Smrdo. Kratos smrdo. Kako si zrikao, brate? Mislim da mu je ovo glavno oko. Jedno gleda, dvojica se znoje. Znači, lik stvarno laje ko mu ovo što zove, brate. Ljudi, ako ste se pitali gde je Pjuc, evo da Pjuc. Kratos i Pjuc će da se upoznali u nekom drugom klipu, pošto nam treba više klikbe i to. Ajde imamo pojači. Kratos, ugrizi, ugrizi. Ajde, pojači. Hlad jače od mene vraća. Niže vas da udario. Nisi sve nazvao. Sad ti ga razbudila. Tamo nje zaspa. Tako si fi. Tamo nje zaspa. Hlad, ajde dođi da spaš nam. Dođi. Tamo je zaspao, uvijek je spremao za rat. Uuu, imamo dramu. A što Maša nije pomogla? Boys cuddling. Oh.
Krijete se ni ne vidi lik. Dalje, ti imaš dva kjera. Brane, zove da. Shvatili smo jednu stvar, koliko se hlad ne voli maziti. Zašto je kjer obožava da se mazi, smo shvatili smo da hlad ošto neće se mazi, ono. Možda ga uhvatiš, onda ga zaključaš šukama i tako ono malo je češkaš. Inače on ne želi. Jednu stvar smo isto skontali. Kredit vas inače, Boga rata, ako ste igrali tu igricu, da znate da na kraju... Ako ste igrali tu igricu, znate sigurno da je Kratos nadrdan u igrici, ali na kraju igrice ubije svoje roditelje. Oh my god. Moji zrkadovi. Pogledaj, vidi, Carlos. Okej, to nije dugo trajalo.